Branković, dobar dan. Dobar dan. Uvijek. Ajde, moram da snimim. Da. Evo šta me interesuje. Sin, jel tu radi u Tigru? Tigra. A hoće li ovde nešto da radi? Interesuje me mladi, koliko mladi radi u selu? Pa ja ne znam, Bojane, koliko radi ima jedno pešest njih radi. Čekaj da ga, on neće da se javi. Dođi, dođi da te pitam kako tvoje kolege. Dobro su moje. A? Ma dobro su, vidim tamo pobili flašu piva i ispred zadruge. To ješ. Ima li ideje kod mladih da nešto rade? Ti radiš u Tigru, ali si i ovde. Pretpostavljam da pomažeš ocu da radite poljoprivredu. Pa pomažemo kad možemo. Kad imaš vremena. Da, A šta sa ovima koji su izgubili posao u Pirotu? Šta rade ovde? Pa ja slabije dolazim, ali valjda se poljoprivredom bave. Jel se bave? Da. Siguran si. Bave se ono, paprika, paradajz, pa da, na sitno. A imaju li hrabrosti da pokrenu neki ozbiljniji biznis, da registruju poljoprivredno gazdinstvo, da budu farmeri, kako zapad kaže? Pa, redko ko. Šta je problem? Ideja, želja da rade ili je problem u tome da nemaju dovoljno para? Ma, ja mislim da su financije najveći problem. Financije? Da. Pa dobro, postoje krediti, postoji država. Da, ali se plaše tih kredita sigurno. Dobro, ali mora se poštati od nečega. Bolje nego da se pije pivo i sedi pre zadrugom. Pa jeste u svakom slučaju. Ti ideš da radiš u Tigar, dolaziš ovde, pomažeš Ćalet. Pa dobro, to i nije neka pomoć. Ne, to tu, nego mislim kada je poljoprivreda u pitanju. Pa da. Da. Pa pomaže? Pa pomalo. Ja sam... Koliko treba? Pa da, bio malo bolesno, a sad je već malo drugačije. A tu mladi možda bi pokušali nešto, oni treba neku ideju da im da, lično da im da ideju, da posavetuju, malo da razgovaraju. To ima poljoprivredna stručna služba, nego država da pa neki kredit, subvencija. Da, pa država mora tu, jer to iz godine u godinu sve više ljudi se razočaraju polako, gube i nema ko da im pomogne. Kad bi država malo povela računu tu da ih stabilizuje malo, da pomogne financijski, malo i stručno, onda bi bilo drugačije. Ima li nade za selo da oživi selo? Ima nade. A šta kaže Aca? Pa ja mislim da ima. Ima i... Ali ko nosi selo? Mladi mora da nosi selo. Pa mladi imamo, sad imamo najmlađu predsednicu veliku selo. Odlična je, Miljana radi odlično. Da, ali ne može Miljana da... Ali ona je sama ostala. Ja mislim da mladi pokrenu da rade nešto, da osnivaju porodice ovde. Petro deca sam malo prvi video tu, džak. Da, veoma malo. Ima li nade? Pa, trebalo bi da ima. Država priča o selu i poljoprivredi, ali... Možda još nisu stigli do nas. Još nisu stigli. Da. Dobro, Branković, šta vi poljoprivredu? Pa samo za svoje potrebe. Samo za svoje potrebe. Eto, to je to. To je svuda tako. Makar i nešto štediš i na taj način, za svoje potrebe. A nešto što ima viška malo, može i nešto... Ali to i časvi malo. Da. Dobro. Želim vam srećan rad. Hvala. Dva bivša futbolera. Da. I to odlična futbolera. Da. Živjeli? Ništa sloga, šta sloga, slabo? Pa dobro je, sad su prvi put. E, to je problem. Valjda su se vratili. To je problem, ima li ko da igra, ne možeš da igraš ti igraš i dalje. Ili igraš? Ne, više ne. Ja, dobro je. E, pa ne mogu takvi da igraju kod ti, mora da igraju mladi. A ima li 11 mladih za ekipu? Mislim da ima sad u velikom selu. Ima. Ima? Da. 11 mladih ima za ekipu. Taman to. Taman to. Evo ti. Dobro, neka se sreće. Hvala. Živjeli.